Jel mali tu? Ma, gdje će tu biti on šta je? Pa znaš ti da on prije pola 11 ne došao u firmu, pa nema šanse jedne. Samo kasnije neke izgovore dođe. Znam, znam, nego jednostavno ne bi voleo da me vidi kako ulazim kroz prozor, znaš. Ipak sam ja neki glavni arhivator. Ajde, biš. Treba da budem mladim generacijama uzor, mada kakvi su poludebilni, ne bi me čudilo dan. Kreteni jedni obični. Dobar dan. Česi Boškić. Kako ste arhivatori, ste ima? Sjajno, sjajno smo. Čim je lep dan i mi smo dobro. Neko vi mladi, što ste dobro, ali da kažem tako neko. Niste poludebilni, ko mi je što se kaže, a? Ali ipak, na primjer, dolazite, što je zanimljivo, na posao kroz prozor. O nije, Boćo, mi smo... Vani je blato, da kroz cijelu firmu da prolazimo, da sad, da se to uvati sloj veliki, razumiješ? Treba da unesemo spremačica Ankica, jadna žena, ubila se sinoć da počisti, yes. I ja sad treba da idem da gazim kao neki, kao pile, tako. Neko da gazim po kućini. Kolegijalnost. Kolegijalnost, to ste, ono što sam naučio od vas, to je kolegijalnost. Jest, a nije onaj dreger što su stavili na ulazi, jel da? Pa svako zaposlen mora pred dolaska na radno mesto. Šta su uradili? Dreger što su stavili, to nam... Otkudu, nisam čuo. Od kad? Od kad vi dolazite kroz prozor, mislim, u firmu, evo tada je otprilike. A ne, pogrešio si nešto. Dobre, niste vi najgori. Samo da vidite, ovom, dolazim ja u firmu, gledam šta se dešava. Sabo! On ne može da dohvati, on je na drugom spratu, razvojte, a stao onaj jadan klać, Sabo mu se popao, kao u cirkusu izgledaju. A njemu ovako fali, ovako gribi. Pa žeće, oni čoveče, dragi, pa oni nemaju, dva metra nemaju kad sastaviš zajedno njihovo. Što to nisam vidio kad sam dolazio da se malo nasmejem, da mi se dan ulepša. Ali nije bilo sve baš tako smiješno. Ubi Parip, uveženi kolega, ubi Parip. A šta je taj radi? On je više. Znate da je preselio kancelariju? Da, na četvrt. Šta će on? Oluk. Kako misli taj oluk? Ko zna kad je to menja? Pa to je čudno. U jednom momentu se otkinulo, bam, dole. 10 minuta je vrištao je, kukao, došla hitna pomoć, pokupilo ga i zdravo. Ajde, pa jeste vidjeli? A da niste, vi ste došli kroz prozor. Ispred firme Jaroslav uzeo ovako 2 litre vode, uzeo jogurta i radi čučnjeva. Da mu ispari. Da ispari. Neće on dalje. Da sam ja tebi govorio. Ja kad sam govorio, suturen je najbolji džoko, nema bolje nego suturen, ti si vikao na mene, ja ću go na gornje spratove. Pa gore te svi vide, čovječe dragi, jel vidiš koliko suturen znači? Dobro, jer dolje si nevidljiv, da, razumiješ? Mislim, ulazite... Sramota je malo u vašim godinama. Daj, uvlačite se kao neke protuve u sopstvenu kancelariju. Mene bi bio blam, majke mi mile, pogotovo odrasli ste ljudi, di ste deca, ono, tu se uvlačite nešto, mislim. Šta sramota? Mene je sramota, jel? Yes. Blem ga je, blem je, njega je blem. Šta, bleme je da uđem u svoju kancelariju? Pa... U firmi koju sam ja podigao s ovih 10 prsta iz pepela Feniksa. Pa zbog toga. U toj firmi mene treba da... Mene sada, 4 godine do penzije što mi je ostalo, mene sada treba da primoravaju, da teraju. Da mi uzimaju bris iz guzice. Ja da mu ga duvam na ulazu. Nikad. Nikad. Da ste trezni, kao što bi trebali da budete ujutru, to vam ne bi bio problem. Nije tačno. Nego što nije tačno to. E, nije tačno to, Bočkić. Prostoji nešto što se zove princip. I Đoko ga ima. Đoko neće da ga duva iz principa, a neću ni ja da ga duvam. Tako je, draga. Jel ti jasno? Tako je, draga. Iz principa. Sramota jedna šta nam rade. Pa to je sramota. Pa ja treba da duvam na ulazu u firmu. Pa šta? Ja svako jutro ustanem, pogotovo ako je proleće, leto ili kasna jesen, sa mojom babom sednem, pojedem malo grožđa, pojedem malo leba, leba i grožđa. Pa kod mi ne prskamo, mi samo plavim kamenom, malo samo pustim, jer to je ono zmijsko grožđe sa debelom korom. Popijem jednu rakicu kući, dve sa živanom i sad ja treba kad dođem ovdje da duvam. Pa kad se napravi od grožđa, vrenje u stomaku, pa ja ću naduvati 2,5 dečko moj. Pa ja nisam hteo da polažem ispit vozački zbog toga. Pa mene su molili iz policije, vukli me za rukav, prijatelji moji, dok sam ja bio neko i nešto u gradu Novom Sadu. Nudili mi blanko vozačku dozvolu. Ja sam odbio. Ne, ja da dozvolim da mene zaustavi saobraćajac, najobičniji policajac, da mu ga ja duvam na ulici. Ne, taj film nećete gledati. Ja zbog toga nisam ni položio. Da. A ne zbog toga, slučajno, što ste pali 17 puta, pa vas je bilo užasno sramota da odete 18. put. Ko ti je to rekao? Ko ti je to rekao? Ono Đubre Sabo i onaj Velinko Klać pokvarenštine, o pokojniku sve najlepše.
Jesu ti to oni rekli? Jedan, da kažem, vaš bliži kolega. A šta si ti navalio? Šta si ti navalio? Ovo ono priče. I ne treba ljudi da se kontrolišu. Pa nisu stoka ljudi da se kontrolišu. Tako je. Ajde, molim te, pojedeš malo. Ja volim one jabuke Petrovače. One su onako kisele. Ja uvijek 4-5 dnevno pojedem. Tako. I šta ja da radim? Kod joj je jedna, dvije rakijice u stomaku kad se to stvori. Pa to je katastrofa unutra. To je kazan koji vri sam od sebe. I šta onda bude? 2-9. 3-5. Aha, ili 3-5 može 3,5. Biti. 3,5. Ne, ne, to nije mjerodavno. Ja da ga duvam, ne. Evo ti žila, evo pa mi vadi krv, krv jedna ne laže. E tako. Pa ste proveli celu noć tamo na Trežnjenju, jel tako? Bili ste celu noć na Trežnjenju, pa su vam uzeli vozačku dozvolu na godinu dana. Jel tako bilo? Ko ti to rekao? Ko Sabo, jel? Nije bitno sad. Klać, jel? Klać, Bog da mu dušu prosti onom... Jel ti on to rekao? Jel je vaš bliži kolega, da kažem. Nema ni veze. Samo da vam kažem, imate i na izlazu kontrolu, znači nije jednosmerno, tako da treba malo da pazite i kad budete odlazili. A Boškić odlazi sada na bazen. Boškić se odjavljuje. Mrš napolje. Šta? Izađi napolje. Mrš, izađi napolje. Povratio sam, izađi sebi sam povratio. Izađi napolje. Ja da se bojim kontrole na izlazu, ja ću izići uspravnog čala, kao i uvek čitav život. Ajmo kroz prozor. Ajo, šta? Bebela Vukosava iz računovodstva leži na travi. Pa i ona je krenula na oluk. Eno ti, vidi kako se spucala. Ajoj, pa šta ćemo sad, čovječe? Pa sad će svi se okupiti, nećemo moći napolje ovuda. Svi će nas vidjeti. Hitna pomoć. Pa kud brže hitna pomoć, čovječe dragi. Pa odlično. Pa šta odlično, pa tate neće moći da prođemo tamo. Ne, ona prasta se penje. Sa 100 kila ona ide gore, razumiješ? Oblači ovo. Prati me šta radim. I samo govori za mnom na latinskom. Na latinskom? Bromazepam. Bromazepam. Bromazepam! Bromazepam! O tempara! O mores!